Stefan Babić i Alvin Selimović na sceni. Stefan dolazi iz velikih Crljena, 27 godina ima, peva pesmu Burma Dejana Matića, ovde su Verenice i drug Stefanovi. Dobrodošli. Navijajte, dajte dobru energiju za vašeg Stefana. Radio je sa Milijem. Da naženim drugu ženu, a tebe sam ženit hteo. Zavaravam samog sebe, lažem da sam preboleo. Zavaravam samog sebe, lažem da sam preboleo. Krijem suzu i stajicu, roman sreće u njoj piše. Baš visok momak. Koliko je razlike među vas dvoje? U visini ili u godinama. Šta god daćeš u glavi? Pa možda nekih 10-15 centimetara. A u godinama 3. Zasviraše pesmu našu, zanemeše usne moje. Nemam snage da zapevam, u pesmi je ime tvoje. Nemam snage da zapevam, u pesmi je ime tvoje. Krijem suzu i stajicu, roman sreće u njoj piše. Tvoju burmu drugoj daje, ma iz oka li ju kiše. Krijem suzu i stajicu, roman sreće u njoj piše. Stefane, bila je to njegova prva pesma, Stefan Babić, a sada Alvin Selimović iz Hadžića u Bosni i Hercegovini u timu Ane Bekute. Pesma Ostani, koju peva inače Goran Karan. Poljubi me i budi tu, da sklopim oči na tvom toplom ramenu. Poljubi me i budi tu, nek srce lupa kao da je prvi put. Poljubi me, pomoli se, sa svijeće svijeta nek se za nas upale. Ostani, ovu noć kad svi mi prijeli. Ostani, kad sva si ljubav moja, samo ti. Ostani, ovu noć kad svi mi prijete. Ostani, zagrli me kao djete. Ostani, kad sva si ljubav moja, samo ti. Ostani, da me čuvaš kada zaspu anđeli. Hvala Almine, bila je to prva pesma njegova. Ponovo Stefan Babić iz Velikih Crljena. Peva pesmu Nedelja, Džeja Ramadanovskog. Radili su oni Mili zajedno. Šta da kažem ocu kad me pita, gde sam, s kim sam, kako sam, šta radi. Šta da kažem, šta da slažem sad, a da ga ne rastužim.
da mu bol ne pričini. Šta da kaže majci što me nema, da se javim u dom da joj svratim. Šta da kažem, šta da slažem sad, a da je ne rastuži. Da joj bol ne pričini, nedelja i svi ste tu, sve podsjeća na sreću. Nedelja, a više vas ja zagrliti neću. Nedelja i svi ste tu, a mene s vama nema. Daleko negde sad na put bez povratka, vaš sin se sada sprema. Hvala Stefane. I iz velikih crljena odlazimo ponovno do Hadžića. Predstavnik Hadžića Alvin Selimović, pesma Mangupska. Zdravko Čolić, druga pesma. Mrdamo ritam, mrda se i Jelena. Mrdamo se svi pomalo. Suva drva odozdo, a sirova odozgo. Ti si cura mamina, ne pušta te danima. Dom mama radi sve, baca mi mačije. Ko to radi protiv nas, ko da svira kontra vas. Neka malo odmori, nisam nija najgori. Dom mama radi sve, za mi mađije, stalno me nervira, da mi bak suzira. Ona me ne voli, ta Boga ne moli, samo da pokvari sve. Mama, i za vas i za nas ova veza je spas. Mama, šta ću sa vama? Za vama. Ej! Jelena najviše u fazonu. Ovi ostali ko da su boljiši teatr. Mirni nešto. Mama, i za vas i za nas ova veza je spas. Mama, šta ću za vama. Za vama, ma šta ću s vama. Jedan glas za dvojku, dva, tri glasa za dvojku. Kažu, to je sve. Tri glasa za dvojku, za Alvina Selimovića iz Hadžića, Anin takmičar. Ali nema ni jednog glasa za Stefana Babića, veliki crljeni, 27 godina, Milijev predstavnik. Popoviću, nemoj da crtaš, nego gledaj nema, kako ti živi glasa. Nema glasova. Kako nema glasova? Boli, boli, boli! Ne boli, ne boli, nego vas boli. Boli, boli, sve me boli. Vas boli. Kako bre, dečko bre, fantastičan, brat. Kako na ovu izvedbu? Ja nisam kandidatu broj 1 dala glas. Čekaj, pusti Milija da završi, pa ćeš onda ti, može. Evo, da malo okrenu. Gledajte, ovo je za 5 ili 6 glasova. A ovo što ste vi radili... Pa dobro, vi se smijete. Gledaj, Stefan, moram da ti kažem jednu stvar. Baš me briga šta su radili. Ti si bio fantastičan, ti si bio za 5 ili 6 glasova. Ja ovo što su radili, to je neki drugi razlog. Nema, nikakve veze nema sa tvojim pevanjem. Ovo je sramota. Sa čim se slažeš? Sa Milijom mišljenjem. Pa onda idi. Ne moramo. Neće da ide, nego će ostane tu, a vi pričajte svako ponaosob šta njemu nije valjalo. Ja kandidatu broj 1 nisam dala glas jer smatram da je pogotovo druga pesma potpuno pogrešan izbor za tebe.
I previše falšavo u toj drugoj pesmi. Previše, pa dobro, mislim, ja ne doživljavam da se ta pesma peva tako. Tvoja boja glasa, to brundanje neko dole, mislim da to nije to. Meni se nije dopalo, izvini. Ok, sam prava. Okay. Dobro, Jelena. Prva pesma i Đene Đene, kandidat broj 1. A onda druga pesma... Kako je prva najbolja? Jedna... ajde da neću da iskoristim frazu Jay se ne peva tako. Bilo je jedna opšta kiselina. Nije mi se svidelo, ali ni najmanje. Baš mi je bilo onako pokušaj glume, emocije koje prirodno ti nemaš za ovakvu vrstu pesme i nisam ti verovala ni najmanje, nije mi se svidelo. Znam, mili, da boli kada tvoj kandidat ne boli me uopšte, majke, nešto. Znam da mnogo boli, ali i nas je bolelo kad si oštetio favorite ovog takmičenja, pa evo, trpi malo bol, znam da mnogo boli, peče. Znači, dođe kod nekad kolateralna šteta. Tako, kao osveta. Ne, ne, ti generalno nisi bio dobar, ali i tvog mentora boli. On je bio za nula glasova. Ali evo, ti dok govoriš, ja tebe ne razumem. Šta si rekao? Ja sam bio za bez glasova, je li tako? Možda si, evo, za 1-2. Za 1-2, ok. Ovo je neki drugi razlog. Ali nije ljudi, ali ljudi. Pa nemoj tako, mi smo ovde svoja prava, brate. Pa ne možeš čoveku nas da predstavljaš u takvom svetlu, to baš nije pristojno. Ja ću da predstavim onako kako ja mislim. A nemoj ti da me ispravljaš. Ja ti neću dozvoliti da o meni tako pričaš. Izvini, molim te, ja nemam nikakvog razloga da se svetim ni tebi, ni ti bilo kom. Ja sam rekao svoje mišljenje, a vama sam dao za pravo za vaš. Ti možeš da govoriš svoje mišljenje, ali je vrlo nepristojno i nezrelo i bezobrazno da govoriš konkretno o meni, da se ja svetim tebi zbog jer ja nisam bio ni nepristojan, ni bezobrazan, ne. Ja sam rekao da ne mogu da verujem da je neko za ovakvog kandidata dao nula bodova. U redu je to. To možeš da kažeš. To sam rekao. Ali ne možeš da kažeš, ja govorim samo o sebi. Ne možeš da kažeš da sam ja imala bilo kakav razlog, a inače u životu nisam neko ko se sveti. Ovo nije za nulu. Ovo nije za nulu. Izvini, molim te, ništa se nije dopalo kako peva. To znači, ako nešto nije za nulu, a dobio je nulu, a ne možeš tako da... Kaži Snežana, molim te. Momak broj 1, apsolutno niko ništa protiv tebe nema. Ja pogotovo, veruj mi. Ovo što govori Mili, to je njegova nemoć. I način da brani tebe ili da brani svog kandidata, na što on ima pravo. A na koji način to radi, radi na njegov način koji govori sve o njemu. Nemam ništa protiv tebe, ali ti večeras nisi ove pesme otpevao onako kako je trebalo. To je moje mišljenje i mišljenje verovatno svih ovih ljudi ovde koji i tekako imaju ime i prezime i kredibilitet da kažu i da odluče. To ne znači da si ti loš pevač, to ne znači da tebi ovde nije mesto, jer da je tako ti ovde ne bi bio, ali ovo večeras nije bilo za glas. Zato te molim da ne uzimaš za ozbiljno ovo što govorim ili niko, ničija kolateralna šteta ti nisi, niti bi smeo da budeš, ovo sad govorim i kao neko koji je u produkciji. Znači, samo da si bolje pevao, dobio bi glasove. Ove pesme se ovako ne pevaju. Kandidat broj 2, dobio si 3 glasa da bi Saša odlučio da ideš, koštala te intonacija po mom mišljenju, što se mene tiče. Ja sam ti dala glas, čisto da imaš 3, da odluči Saša kao bos, da li ćeš ići dalje u baraž ili ne. Dobar si pevač, ali je mnogo nečisto bilo što se mog mišljenja tiče. Dobro, Boske. Ja mislim da je Mili potpuno u pravu. Jer mene je začudilo da se svi povedu po mom glasanju koji čujem fenomenalno, da i oni tako čuju. Ali eto, drago mi je da napredujemo. Zašto ovo kažem? Prva pesma, između ostalog, vidiš Mili, ja sam napravio prvu ploču, Dejanu Matić napravio zvezdu od njega, tako se pravi to, i nije bila dobra u strofi. Kad se peva strofa, refren kad si dokačio, ajde i pomozi Bože, ali strofa te je zakopala načisto. Sve tvoje od ranije zasluge, kad se saberu, ništa ne znači, bar za moj kriterijum, zato što je ovo takmičenje. Danas si podbacio. I budi siguran u to, čućeš... A druga pesma? I tako. Pa objasni samo. Šta? Kasnije, sve vrlo kasnije. Druga pjesma, Nedelja. Nedelja, ti si pokušao
nedjelju da otpjevaš na način nekakav svoj, naročito je ono što je trebalo da bude najljepše, onaj dio kad stišavaš, potpuno stilski promaše. Stilski pjevački. Za strofu? Da. Okay. Prema tome, nije mi se dopalo i to je najgora varijanta. Ti nisi dobio glas zbog prve naročito pjesme, a drugi kandidat je dobio jedva glas. Da. Ti si mogao pjevati do preko sutra. Ja bih samo rekao, recite muzici malo da se stišaju i doneste mi da večeram. Ništa pod milim Bogom se nije desilo. I to je tačno. Ti si moj tamo zemljak i sve to u redu, ali ako ovako budeš pjevao, pa sve si otpjevao, sve je čisto. To je najgore što može da se desi kod jednog pjevača kao kod tebe. Dobro. Ništa. Dobro. Hladna voda. Džole. I eto, Mili, jesi čuo sad. Mi ne glasamo, Mili, niti se dogovaramo previše. Nema šansa. Da, da, da. Mi se ne dogovaramo i nemoj da nas uvlačiš. Nismo mi amorčna masa koju treba da ti pošalješ otuda Popović 30% glasa. Izvini, izvini, samo da završi. Nemoj hoću to da poentiram. Znači, ovdje ima mnogo dobrih muškaraca. Izvini. U baražu će biti pakao koji su za tebe mnogo bolje večera spevali. U to budi siguran. A još jedna stvar, Mili, sediš ovdje na vrućoj stolici. Kada bi moj kandidat ovako nešto rekao žiriju ili na taj način sa žirijem razgovarao, glavu bi mu otkinuo. Ma ne može, nije upravo. Ne može ni jedan može, moj George, kandidat realno. Prema Aleksandru misliš, Miliću, ti... Miliju, Draganu Stojkoviću, Bosancu, Violeti Viki Miljković, Mariji, Jeleni Karleuši i Snežani Đurišić, da se sađe. Obraća na taj način. Jole, kandidati može kad je on pa ne dajte nasilje u zvezdama. Ne, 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 ne nasilje. Tako je, bez ne upozoriš ga, čekaj, upozoriš ga i kažiš. Ne može ni jedan kandidat tako moj, ni jedan kandidat, ja bi mu iza stage-a otkinuo glavu, evo sad javno kažem. Moraju da se poštuju ljudi u žiriju, a to zavisi od nas kao mentora, kako će se kandidati, možeš ti privatno o meni da misliš da sam ja najveći kreten, najveća budala, da je ona, da smo svi mi kreteni. Kad si, ne, nemoj mi odgovarati. Ne želim uopšte da čujem odgovor. Kad si tu na stage-u, molim te, budi pristojan, budi umiven, ne tako deluješ. Samo ti kažem, kandidat je oštećen. I šta ti tražiš od njega? Nešto loše. Oštećen. Ma ne, nisi ti uopšte. On je oštećen i ti si sad pričaš takve gluposti. Niko nije mali ovde. Kako je oštećen? Ko kaže da je oštećen? Nula je dobio. Ali ti kažeš da je oštećen. Ne. Gledaj. A ovde sedi šest ljudi koji identično ga misli. Ama sramno je, Mili, da ti kao hitmaker i kao čovjek koji je uradio to što je uradio, braniš i štitiš na ovaj način kandidat. Ja nemam utjecaja. Vi ste dali nulu, publika će gledat to od... Da, mi smo dali, naravno. Možda se slože, ja sam krivu i to je to. Zbog publike, evo sad sam, ne mogu da glasam više. Dobro, Viki, dodaješ ti. Moje glasanje ili ti žiriranje ovde u ovom takmičenju nikada nije imalo veze ni sa kim od drugih članova žirija. Nikada se nisam dogovarala. Kome se vi pravdate? Šta vam je vre? Ne pravdam se. Šta mi ja objašnjavaš ti? Ne. Malo pre dobio ti 6 glasova. Tako je. Govorim dečku, govorim publici, govorim svima. Dobro, kažem. Prvi kandidat, ajde. Prvi kandidat. Molim te, pusti mene da ja kažem. Dobro, pravdaš se sad za nešto što nema potreba se pravdaš. Niko se večeras, niti uopšte, da kažem, mi dogovaramo, ja ne znam da li će biti 1 ili 6. Evo, veruj mi da ja odavde iz ovog ugla pojma nemam. Moj glas, da li sam dala ili nisam dala, to ima veze samo sa mnom. Zašto tebi nisam dala glas? Prva pesma, kad si počeo, moje mišljenje, za razliku od nekih kolega kojima se to nije dopalo, ja sam pomislila da si proradio, osvestio si se, dobio si neku energiju. I meni se prva pesma dopala. Ja sam htela da ti dam glas. Kako je išlo dalje, to je sve išlo nizbrdo i kod tebe i kod kandidata broj 2. Ja sam zaspala. I onda sam vagala u svojoj glavi. Da li da dam obojici glas ili da ne dam nijednom? Ili da dam jednom, ali apsolutno sam mogla da dam i jedan i drugi ništa ne je promenilo. Oni ti ne bi dali glas jer se njima ništa nije dopalo. A mogla sam da ne dam ni jedan glas. Ako druge pesme Džejove je bila
po mom mišljenju, katastrofalno. Toliko trilera, toliko nakaradnog pevanja, toliko pogrešnog pevanja. Bez dinamike. Ta pesma se nikako ne peva na taj način, ali nikako. Ja sam neko ko stavlja dosta trilera, koja sama u svojim pesmama imam to, ali ne pogrešnih, na pogrešnim mestima i toliko, pogotovo u strofi. Mislim da je Viki objasnila kako treba. Što se tiče i kandidata broj 2, mogu si da prođeš i bez mog glasa. Isto bi bilo. Dobro, Ana. Ja mislim da vam se ruka ne bi osušila da ste dali još jedan glas. Ne bi, naravno. Mom Aldinu. Aldinu, ne. Sva, mislim. Mogu i jedan ili dva, ali ne bi prošli. Ne bi vam se ruka osušila da ste pritisnuli dvoje. Boške ti je rekao sve. Šta? Dobro, evo. Moja se nije osušila. Hvala. Hvala vam. To je to, nema šta. Neću dalje da diskutujemo. Ali Selimović ide u Baraž. Hvala.